prijatelji, dobar dan. Evo, nedelja je, smirili smo neke emocije, stabilizovali smo neka svoja razmišljenja i evo ga video koji treba da bude jedno objedinjenje onoga što se dešavalo ovih dana. Vidite i sami da se ovaj video zove poruka Aleksandru Martinoviću. Pa pre nego što pošaljem poruku Aleksandru Martinoviću, ministru za lokalnu samoupravu trenutno, jel, to mu je funkcija, naš Rumljan, reći ću vam šta je to noćas bilo, šta se to juče desilo u Bačkoj Topoli, dokle se došlo i šta se dalje radi. Znači, juče, danas je šesti, juče je bio peti, subota, uveče, u 8:30, 20:30, uveče, u 8:30, uveče, mrak. Stigle su dve žene iz Centra za socijalni rad Bačka Topola, jedna od njih se zove Jasmina Zimonjić, direktorica, i jedna se zove Ljilja, socijalna radnica, ne znam je prezime. Stigle su u 8:30 sa namerom da odnesu dete od Erike, koja je hraniteljica, koja to dete neguje od 9 dana, pune 4 godine, sad dete ima 4 godine, i žena koja želi da njena porodica, koja je ugledna, domaćinska i velika, želi da to dete školuje, zadrži, odhrani i ne da da dete preživljava traume. Ne znamo tačno gde ide, u stvari znamo, ali nećemo da kažemo. Znači, da li se radi u inostranom usvajanju i tako dalje. Znači, aman zaman, Centar za socijalni rad je rešio da taj zdrav zub i to dete iščupa iz te porodice i da vodi nekim svojim putem, nekim svojim ljudima kojima su oni obećali. Došli su uveče u 8:30 zajedno s policijom. Pre toga 3-4 dana su bili, da li 3 ili 2 dana su bili kod njih bez policije, socijalne radnice, i rekli su: došli smo po dete, ako hoćete dajte lepo, ako ne, mi sledeći put dolazimo s policijom. Ja sam posle toga napravila onaj video koji sam objavila, gde sam vam rekla da će Erika jednog momenta pozvati nas u pomoć, da dođemo, da je podržimo, jer oni su rešili da ne daju da dete ide iz njihove porodice, zato što oni imaju sve uslove osim jednog, a taj jedan uslov je da je Erika starija više od 45 godina od deteta. Znači, dete ima 4, 45 godina ne sme biti starija, znači Erika ne bi smela da ima više od 49 godina, a ona ima neku više iznad 50. I po tom kriterijumu ne može. Međutim, po sledećem članu zakona o porodičnim odnosima, koji kaže može sve ako ministar drugačije odredi, znači može i bez tih godina, može i bez uslova, može jedna žena sama, može ko hoće ako ministar da dozvolu. Međutim, pošto je Erika u procesu da traži usvojenje, oni njoj to dete ne daju i oni su rešili da isteraju stvar do kraja, da dete zadrže i da na neki način zakonskim putem dobiju pravo. Ne traže pare, ne traže ništa, samo jednostavno dete ne daju. Erika ima sina koji ima ćerku koja je neku godinu starija od tog deteta i njih dve su se igrale kao sestrice. Može Erikin sin da usvoji to dete, može neko drugi od porodice, ako vam je Erika matora, nije njen sin mator, oni su svi jedna porodica. Znači, to je jedna mađarska porodica koja živi u Bačkoj Topoli. Znam šta su sve pokušali, u toku sam svega bila i žao mi je, i angažovali su 3 advokata i išli su na sve strane. Ja ovaj put poručujem i pozdravljam mađarsku partiju Ištvana Pastora, što nije dupe pomerio da pomogne toj porodici. Jednako kao i ova naša svita ovde politička u drugom delu Srbije. Znači, sinoć su došli po dete. Međutim, dete i Erika nisu bili kući. Bilo je 8:30. Gospođe iz centra su već bile digle frku da se radi o kidnapovanju, da je Erika nekde dete sakrila. Te su zvali advokaticu Erikinu u Suboticu, koja im je rekla da je Erika sigurno tu, da nema govora o kidnapovanju, da je dete tu. I onda su oni zvali na telefon mobilni Eriku i ona je bila
u hitnoj službi sa detetom. Dete je inače od četvrtka bolesno. Dete se leči na dnevnoj bazi od kad je krenula ta ujdurma oko deteta. Dete je, ne pušta hraniteljicu od sebe, ovako je steže i drži, dete se boji, dete plače, dete trkti, dete se trese, dete ima proliv, dete piški u krevet noću, dete se budi, vrišti i ne daje Riki da se odmakne od nje. Imajući sve to u vidu, ta porodica je rešila da se bori za to dete. Mi smo rešili da budemo uz njih. Kako bude, bude, rešili smo da budemo uz njih. Sinoć, kad su čuli da Erika s detetom nije kući, oni su ošli u hitnu službu gde je bila Erika u hitnoj službi s detetom i odveli su tamo i policiju i Centar za socijalni rad. Te dve gospođe su čak tražile da policija jednog momenta ćapi dete, da razdvoji dete i Eriku i da zgrabi dete i da odnesu kola po onom njihovom nežnom sistemu, iščupaš dete koje vrišti i tako dalje. Međutim, policija je to očigledno odbila da uradi, ja pretpostavljam, ne znam. Policiji i nije zadatak da čupa decu iz naručja. Policija je dovedena i došla da obezbedi neki događaj, da niko nikog ne tuče i da niko nikog za uši ne vuče. Znači, zadatak policije nije da otima decu, nego je da obezbedi taj, tu neku radnju, zato su oni došli. Znači, policajci su bili, što bi rekla Erika, po prilici su bili fini ljudi, nisu s njima imali nikakvih problema. Ove dve gospođe koje su dobile zadatak verovatno od ministarstva, završite to, šta pravite svatove, ajde već više, uzmite to dete, treba da ide i tako dalje, to smo mi prošli i preživali. One su bile uporne da se dete isporuči. Naravno, to im nije prošlo, umeđu vremenu je počeo narod da dolazi, komšije, prijatelji, rođaci, i tu se okupila neka grupa ljudi i oni nisu dali dete, i tako da ove gospođe iz Centra socijalni rad su se noćas, odnosno sinoć oko 11 sati, vratile neobavljenog posla. Subota, noć, trauma, dete, sećanje. Danak u krvi nije bio noću, ljudi. Ovo je strašno šta su oni doživeli. Dete je, porodica je plakala je devojčica, unuka Erikina. Ova mala se zgrčeno uhvatila za Eriku. To je jedna scena koju samo sadista može da gleda i da bude ravnodušan. Erikin sin je sinoć uključio kameru i dečko se snašao koliko se snašao, videli ste šta ste videli. Mi smo se samo bojali da nećemo gledati otimanje deteta i hvala Bogu nismo. Zahvaljujući valjda onom gore, Erika nije bila kući, bila je u hitnoj i valjda to sme, valjda sme da odvede dete u hitnu i sve je to odloženo za ponedeljak. Taj ponedeljak je sutra. Sutra nas je pozvala Erika da dođemo u 7 sati pred Centar za socijalni rad u Bačku Topolu. Ja ću doći, ko može neka dođe, ako hoće, ako neće ne mora. Ja nikoga ne teram, nikoga ne nagonim. Ja osjećam svoju potrebu ljudsku, pre svega patriotsku i rodoljubljivu, da dođem da zaštitim jedno naše dete. Da ostane ovde, jer ima izvanrednih uslova. U toj porodici ima uslova. I ljubavi, i uslova, i novaca, i svega. To je što se tiče Erike. A sada bih želela da pošaljem poruku Aleksandru Martinoviću. Zašto sam se ja ovo danas javila? Pre opet te poruke da dam jednu poruku Jasmini Zimonjić, direktorici, koja je sada direktorica Centra za socijalni rad. Sada. Da joj kažem, gospođo Jasmina, vaše ime je upisano i zapamćeno. Svi smo mi jednog momenta bili negde neki rukovodioci. Čovjek kad završi školu, završi fakultet, završi dva fakulteta kao neki, recimo ja, oni očekuju da će jednog dana biti neki rukovodioci. Kad postaneš rukovodioc, ti si na meti toga da sprovodiš u delo nečiju naredbu ili nečiju politiku koja se baš uvek ne slaže sa tvojim bićem i sa svojim osjećanjima. I sama sam mnogo puta bila u takvoj situaciji. Mnogo puta. Ali
Ima jedno pravilo, ja imam 70 godina, ovo je pravilo, znači to nisam ja izmislila. A to je da kada policajac bude nasilan prema narodu gde radi, gde živi, u sredini, u gradu u kom je on bio bog i batina. Kada direktor bude nasilan ili loš prema ljudima, prema svojim radnicima, rukovodioc bilo koje vrste, postoji jedna kletva kod nas u Vojvodini ili u Sremu koja glasi ovako: otićeš i ti u penziju. A kad odeš u penziju, onda važe drugi zakon. Više nisi zaštićen, više nisi službeno lice, više nisi pod zaštitom države. Kako ćeš onda izaći među narod? Kako ćeš doći na pijacu kao baba gospođo Jasmina? Kako ćeš se kretat gradom u kom si živala, u kom si imaš kuću, stan ili već šta? Kako će ti deca ići ulicom? Kako? Misliš da ćeš proći nekažnjena od sredine u kojoj živiš? Ne smeš narodu toliko da se zameraš. Postoje odluke koje su logične i postoje odluke koje su nelogične. A te nelogične odluke ću vam sada objasniti kroz slučaj Aleksandra Martinovića, porodice ili našeg ministra za lokalnu samoupravu koji je Rumljan. Znači, kao Rumljan otišao je na te neke položaje, na te neke pozicije, ima on ti položaja dosta. Porodica Martinović, odnosno otac koji se zvao Laza Martinović, otac od Aleksandra Martinovića, je dva puta dolazio u Rumu, kao doseljavao se. Jednom ono kad je bilo vreme svi, što bi rekli, osma ofanziva, a drugi put sada posle ove oluje, odnosno za vreme ovog drugog rata. Oni su umeđu vremenu između ta dva selenja živjeli negde u Slavoniji. Laza, njegov otac, je bio poslovođa u slovenačkoj firmi koja je prodavala cipele i zvala se, mislim da se zvala, Planika. Bio je poslovođa, bio ugledan čovjek, bio je lep čovjek, bio je veseo, nasmejan, bio je zdravo, razumski čovjek, bio je krupan. Bio je, i mama mu je takva, znači čovek stamen, brđan, čestit, pošten, ne znam kako da ga opišem. Kao takav je došao da radi 90-ih godina, kad je kao izbeglica stigao u Rumu, zaposlio se u moje preduzeće. Ja sam u to vreme bila direktor finansijski, a Aleksandar Martinović, mislim da je bio nešto školarac, student tog doba, dečko, mladić. Laza Martinović je u mojoj firmi dobro dočekan, pošto su ga neki poznavali od ranije, i on se zaposlio isto kao poslovođa obuće u robnoj kući u centru Rume, u firmi u kojoj sam ja radila. Bilo je kako je bilo, bile su male plate, bila su teška vremena, bio je rat, bile sankcije, bilo je svašta nešto. Delili smo zajedno koru hleba i ja sam se po prilici sa Lazom upoznala, izbližila i mnogo puta razgovarala s njim o ratu, o glupostima rata, o narodima i narodnostima, o mukama koje su nas snašle i tako dalje. I mogu otvoreno reći i reći Aleksandru Martinoviću da smo ja i njegov otac imali izuzetno jednak stav o svemu. Znači, nismo se razilazili, nismo se svađali, nismo se natezali. Ono što sam ja mislila, mislio je i on. Ja sam ga izuzetno zbog toga poštovala, jer je malo bilo tako zdravorazumskih ljudi, a i on je poštovao mene. To možeš da pitaš svoju mamu, mislim da ona to sve zna. Mama ti je živa, tata je umra. Taj njegov otac Laza, u jednom momentu u našoj firmi, mi u Vojvodini, koji su rođeni u Vojvodini, kao što je moj bivši muž, kao što su ostali ljudi, oni nisu bili vojni obveznici Republike Srpske Krajine, Republike, kako se zvala ova krajina, kod Vukovara i tu Republika Srpska Krajina i ona, kako se zvala, kod Knina Krajina i tako da je te sve nove banana države. Ljudi koji su
tamo rođeni, a živeli ovde u Vojvodini, bili su vojni obveznici tamo onih novih državica koje su nastale. Jedno vreme, privremeno, jednog momenta. Među ostalima bio je Laza. Laza je rođen tamo, mislim da je iz Korduna, tamo je negde rođen i kao takav u Rumi je bio vojni obveznik da ide u rat u Kordun. Pošto Republika Srbija nije bila u ratu i Republika Srbija nije mogla da mobiliše izbeglicu, to je zabranjeno, nije mogla da mobiliše čovjeka koji nije državljanin bio Republike Srbije, nego je bio izbeglica, tu taj posao je odradio Arkan na ovim prostorima. Stigao je Arkan i te ljude koji su tamo rođeni, a ovde živeli, pokupio jednog momenta, odveo u Stajanovce u jednu kasarnu koju je dobio od vojske. Tu je sakupio sve te muškarce koji su rodom iz Korduna, Hrvatske, Bosne ili već odakle. Kaže da ih je šišao, je li tako, Mirko? Šišao ih je i tero ih je da idu u rat. Jedan dan pokupili su i Lazu, oca Aleksandra Martinovića. Naravno da nam je bilo žao svi tih ljudi, oni su ovde radili, išli su, rat je već bio uveliko se zauko, mislim da je to već i bilo posle Oluje, da je njima zamereno zašto su pustili pod Olujom da se to tako zauzme, okupira i tako dalje, mada on čovjek sve vreme bio ovde, nije učestvovao u ničemu. Ali Aleksandra Martinovića, otac Laza, je bio mobilisan i odveden je ratište. Preko Arkan. Arkan ga je odveo. Vrlo brzo. Ja ne mogu tačno da se setim posle koliko dana. Ali vrlo brzo, recimo oko mesec dana. Recimo, nemojte mi zameriti. Ja nisam ni pisala ni brojala. Laza je teško ranjen. Ranjen je u ruku koja je bila toliko povređena da on više nije mogao da radi. Niko od nas, niko drugog, niko trećeg. Laza Martinović je postao invalid u momentu kad je ranjen. Bio je tamo po nekim bolnicama, mi smo čuli da je on ranjen i jednog momenta kad je došlo u neku fazu koliko tolikog zalečenja, dolazi on do Rume i mi njega obilazimo i mi saznajemo da on ne može više da radi. Laza Martinović je otišao u rat iz Srbije, koja ga nije evidentirala da je otišao u rat, pošto to kod nas se nije priznavalo, jer Srbija nije bila u ratu. Tako da firma u kojoj je radio Laza Martinović, a ja bila finansijski direktor, nije mogla da pravda taj njegov rat, nego njega jednostavno nije bilo na poslu. A kad te nema na poslu, ide otkaz. Po zakonu države Srbije ti, bato, dobiješ otkaz. Jer mi nismo u ratu. Gde si bio mesec dana? U međuvremenu, on se pojavljuje po tim nekim bolnicama, banjama, operacijama i tako dalje. On nema ni zdravstveno osiguranje od firme iz koje je otišao zato što je prekinuo radni odnos. Ali to nekako vojska rešava i on dobija to neko besplatno lečenje, ali on ne dobija ni platu, ni penziju, ni pravo na bilo kakva primanja mesečna od koga bi on mogao tada da živi. On, njegova žena i njegov sin, Aleksandar Martinović. Dolazi Laza kod mene u kancelariju i priča kako je to bilo, gde je on to bio, šta se to desilo. I plače. Kaže, Ana, od čega ću ja živeti? Od čega ću ja sada živeti? Platu nemam za penziju, ne mogu ovi 35 godina radnog staža, mislim da je bilo oko 35, što sam ostavio u Sloveniji, to mi se sada još ne priznaje, jer su države u ratu i jedna drugoj ne priznaju radni staž. Znači, tih 35 godina za sada nema. Možda će ih jednog dana biti, za sada ih nema. Nešto je radio kod nas nekih malih godina, nedovoljno za penziju, ali on ne može da radi. Ja sam tada njemu rekla sledeće. Ovo je poruka Aleksandru Martinoviću i molim te, Aleksandre, da ovo dobro odslušaš. Ja sam mu rekla sledeće. Vidi, Lazo, ja znam da sve to što se tebi desilo, ti nisi kriv.
Ništa od toga. To što se tebi desilo, to su ti drugi namestili. Sudbina, vojska, rat, neprijatelj, prijatelj. Ne znam, ali nisi ti kriv. Ja ne mogu tačno sada da uđem u tvoj problem. Koji tebi fali papir? Da li tebi fali radni staž? Da li si trebao da imaš celo vreme prisutnost na radu? Da li tebi fali potvrda da si ti prešao toliko godina radnog staža? Da li treba tebi nešto doplatiti, uplatiti, preplatiti? Ja tebi kažem sledeće. Otići ćeš u Sremsku Mitrovicu u Fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. I reći ćeš ovako. Recite mi koji papiri meni fale da ja odem u invalidsku penziju. Oni će ti reći to, to, to. Popiši, zapiši, prepiši, nek ti uslikaju, nek ti pomognu. Te papire sebi napravi. Nađi advokata, nađi knjigovođu, nađi pravnika, ja nisam pravnik. Napravi sebi sve papire koji ti trebaju da ideš u penziju. A ja ću ti udariti pečat i potpis gde god treba da bi ti imao leba da jedeš. Gde god treba, neću uopšte da mislim gde. Ja ću krivotvoriti sve što treba da krivotvorim da bi ti stekao pravo koje nemaš. Jer nisi kriv. Zakon te je zaklo, nisi kriv. On je dolazio kod mene, ajde sad proizvoljno da kažem jednu 10 puta, donosio neke papire, ja sam uvek imala neke gužve i poslove, ja se nisam upuštala u te papire, reci mi Lazo prstom gde treba da potpišem, bila sam odgovorno lice, imala sam tu moć, ja sam to ispotpisivala, udarla pečat, on se vrati sutra, nije dobro, falilo je od do, ajmo ponovo, ajmo ponovo, ajmo ponovo. Jednog dana dolazi Laza, donosi 100 grama kafe i malu čokoladu. Kaže, Ana, ja sam uspeo. Dobio sam penziju, ali malu, minimalnu, neku, kakvu, takvu, ali bit će leba. Malo nešto je uz leba, on je bio vredan čovjek. S onom jednom rukom, neko pile, neko kokoška, neko jaje i bit će leba. Od momenta kad je on dobio prvu penziju, koja je bila jako mala, svaki mesec, Aleksandre Martinoviću, svaki mesec kad je penzija, tvoj otac je kupio čokoladu, 100 grama kafe i došao kod mene kući. I rekao, Ana, dok sam živ, ovo ćeš dobijati i posećivati. Znači, nikad nije to bitna, ni ta čokolada, ni ti 100 grama kafe. Ali je bila bitna njegova pažnja i zahvalnost koliko je on bio velik čovek. Svaki mesec, ako se desi da ja nisam kući, bude moja mama, mama kaže, bio ti Lazo, dono ti čokoladu. Znači, moja cijela porodica znala da će doći čokolada i da će doći Lazo. To je sve išlo do jednog momenta, opet ne znam koliko, evo su mi od muke i suza krenule kad se setim tog divnog čovjeka, kad je... Je došao jedan moment, aj sad i vi možete to izračunati, da li je prošla godina dve, kad je Slovenija priznala jedna drugoj, kad su priznale radni staž i kad je on mogao da doda tih 35 godina ili 32, 3, ne znam tačno koliko, uz svoju penziju i on je tada dobio lepu penziju, dobio i neke zaostatke, stigla devizna slovenačka penzija i tako dalje. I on meni poveća na 200 grama kafe i veću čokoladu. Znači, dok je god bio živ, dok nije umro, ja sam jela čokoladu i pila 200 grama kafe od njegovog oca. Zašto? Kakve ovo veze ima s Erikom? Ovo ima direktne veze s Erikom. Onog momenta kad je čovjek u pitanju, onda se krši zakon i gleda se čovjek, ali se paralelno predlaže da se zakon izmene. Ja nisam mogla izmenuti ratne zakone u državi Srbiji. Ali se može sada menjati zakon za socijalnu politiku, odnosno porodični zakon, i može se Eriki dati dete ako ti, Aleksandre Martinoviću, sada okreneš telefon, nazoveš predsjednika opštine Bačke Topola, koji finansira centar za socijalni rad sa 50% troškova, 50% ide od lokalne samouprave, a 50% ide od ministarstva
za socijalnu politiku iz Beograda, gospodina Selakovića i donedavno gospođe Kisić. Ti si s njima u istom kazanu, to su tvoji partijski drugovi. Ti treba da okreneš telefon predsjednika opštine Bačka Topola, da kaže on direktorici Jasmini Zimonjić da se kane tog deteta, da urade sve što treba da to dete ostane tu. Ja sam veći prekršaj napravila za tebe i tvog oca, veći, mnogo veći prekršaj, i ne kajem se i ponosim se što sam to uradila. Žao mi je što o ovome moram da pričam. Ja nisam tu situaciju nikad iskoristila od tebe za ništa. Nikad. Nisam ni spomenula. Koliko si znao, ti si tada bio u Novom Sadu. Ne znam koliko si od svega ovoga znao. Pitaj mamu, mama ti je živa. Pitaj tetku. Pitaj familiju u Rumi, u Vognju, u okolini. Svi su za to znali. Pitaj njih. Ako sam ja mogla to da uradim za tvog oca, koji mi nije ni rodni pod zbog, koga nisam ni znala dok nije došao da radi u moju firmu. A ako sam ja to mogla da uradim za jednog čovjeka koji je imao puno godina tada, ja ne mogu tačno reći koliko, ali prešao je 50, 60. Možeš i ti da uradiš za jedno dete od 4 godine. Ti imaš blizance, dve devojčice kojima sam ja tkala haljinice. Zbog tvog oca. Ti imaš i sina od svoje žene koji je, ajde ne kažem u neku ruku, usvojen. Ili ženin iz prvog braka. Ti znaš vrlo dobro šta su deca. Ja ne znam na koji način da delujem, da vam kažem da morate neke stvari da promenite. Malo li ti je? Uspeo si. Tata ti je napravio dobru kuću. Odlično ti je napravio. Imaš 2, 3, 5, 6, 7, 50 položaja. Imaš novaca. Imaš ugled u Rumi. Imaš, ako još provod, imaš s kim da sprovodiš i tako dalje, da ne pričam baš sve. Znači, sve što želiš ti imaš. Daj malo i nekom ko nema. Daj malo onome ko ne može da bude sretan. Daj malo tom detetu da ostane u toj porodici. Daj malo to Eriki, nemoj čupati srce. Ja ću s ovim da završim ovaj video. Molim sve vas koji poznajete Aleksandra Martinovića, on je naravno sada na visokom položaju, do njega se ne može doći. Pošaljite ovaj video, objavite ga javno. Zvaće se poruka Aleksandra Martinoviću. Ubeđena sam da ovi ljudi iz službe koje ovo gledaju i slušaju će to njemu preneti. I samo da ga podsjetim, kad je video Anu Pejić na stepeništu ispred Skupštine, kad smo protestovali majke tamo, on je protrčao i ovako je omlatio rukom, to mu neće oprostiti. Znači, dragi moji prijatelji, ko može, sutra ujutru u 7 u Bačkoj Topoli, ispred centra, centra socijalni rad je uvijek u centru. Uvijek u centru, vidite na internetu adresu i tako dalje. Dođite da probamo da u ovoj zemlji, ovoj mučenoj zemlji, nešto napokon promenimo. Prijatno.